Dobro večer svima. Moje ime je Slavica Trifunović i večeras ću vas voditi kroz razgovor o jednoj važnoj temi, a to je akušersko nasilje. Ne brini, ovo su često reči koje bi trebalo da ohrabre svaku buduću mamu koja na svet donosi jedan novi život. Ali, međutim, neretko se dešava da nakon tih reči uslede neke druge, odnosno neki vid nasilja u porođajnoj sali. Ili kako svedoči jedna od žrtava reči, ne brini, ako se onesvestiš, probudit ćemo te šamarima. Uvrede, pretnje, kletve ili fizičko nasilje stvarnosti velikog broja žena koje su se porađale u srpskim bolnicama. Većini njih će to zauvek ostati urezano u sećanju sa gorkim ukusom u ustima, dok se druge žene posle takvog iskustva ne usuđuju da rode. Danas smo svedoci da jedino žene staju jedne uz druge, da su solidarne i izgovaraju rečenicu mi smo uz tebe. Zato smo se mi danas okupili ovde da bismo pre svega razgovarale, ali i poslale poruku podrške i solidarnosti sa onim ženama koje su preživele nasilje. Moje sagovornice su večeras Dragana Pandurević Jovović, inicijativa Stop akušerskom nasilju i urednica portala zadovoljna.rs. Jelena Stanković, advokatkinja, jedna od autorki izveštaja tretman žena u ginekološko-akušerskim ustanovama, Magdalena Rašković, studentkinja psihologije i aktivistkinja, Una Danilović, pravnica i volonterka udruženja građanki FemPlac. Ja bih dozvolila vama da se predstavite s obzirom da ćete govoriti o ovoj važnoj temi. Možemo početi od tebe, Magdalena. Dobroveče svima. Hvala ti na najavi. Čast mi je da govorim o ovome. Osoba sam koja nije imala akušersko iskustvo bilo kakvo, ali sam aktivistkinja i feministkinja koja se bavi ovim temama, problemima žena i generalno rodnom ravnopravnošću, tako da se nadam da ću umeti da kažem neke stvari koje će biti značajne. To je to. Dobroveče, ja sam Una, hvala na najavi i hvala na pozivu. Ja sam pravnica, a za vreme studija sam sa koleginicama radila na projektu Akušersko nasilje u Srbiji i u sklopu tog projekta uradile smo istraživanje zajedno sa anketom o akušerskom nasilju o kom ćete imati večeras prilike još toga da čujete. Ja sam Dragana Pandurević-Jovović, već 12 godina sam novinarka i urednica u digitalnim medijima, trenutno sam urednica portala Zadovoljna.rs. Ovde sam u ulozi aktivistkinje za borbu protiv akušerskog nasilja, a za mene je ta borba krenula 2022. godine kada sam objavila svoju priču o sopstvenom porođaju. I od tada se borim za bolji položaj žena u ginekološko-akušerskim ustanovama i suštinski ne volim da koristim taj termin akušersko nasilje, volim da verujem da se mi ovde borimo za dostojanstven porođaj. Hvala, Dragana. Dobroveče svima, ja sam Jelena Stanković, advokatica i jedna od autorki izveštaja o tretmanu žena u ginekološko-akušerskim klinikama. Od 2016. sam u suštini kao advokatski pripravnik počela da se bavim ljudskim pravima i zaštitom ljudskih prava i nastavljam i dalje, verovatno do kraja svog radnog veka. Hvala, Jelena. Zlostavljanje tokom porođaja ili akušersko nasilje se definiše kao interakcije ili uslovi koji se smatraju ponižavajućim ili nedostojanstvenim, navodi se u biltenu Svetske zdravstvene organizacije. Ono podrazumeva bilo koji vid ponašanja koji može da naškodi trudnici ili porodilji i spada u nasilje nad ženama i kršenje ljudskih prava. Ja bih nekako, Jelena, počela od tebe. Spomenula si da si jedna od autorki izveštaja o akušerskom nasilju, pa bih te za početak pitala, odnosno sam izveštaj je pokazao da postoji nekih 16 vidova nasilja i da su neke 4 institucije, odnosno bolnice, te u kojima je najviše detektovano nasilje, odnosno da su žene koje su žrtve akušerskog nasilja zapravo i prijavile da su nasilje preživjela u tim ustanovama. Ja bih te pitala, zapravo, zajedno sa koleginicama ste sastavili izveštaj o akušerskom nasilju. Šta ste saznale tada, a šta se danas zna o slučajevima akušerskog nasilja
i da li su vam žene, pored toga što su slale svoje iskustva, da li su vam se one obraćale za pravnu pomoć? Da, mi smo 2022. godine, kad se pojavio slučaj Milice Filipović i Maje Simić, pokrenule priču o kuševskom nasilju i pozvale sve žene da nam se u roku od određenih mjesec dana jave i pošalju svoje iskustva kako bismo mi napravile izveštaj i napravile preporuke i poslale to sve nadležnim institucijama koje bi trebalo da reaguju po tom pitanju. Tada smo dobili preko 200 prijava, odnosno 200 svedočenja žena koje su se ohrabrile i javile nam se, s tim što je 110 žena dalo saglasnost da njihova priča bude citirana u tom izveštaju. Mi smo napravili izveštaj, podelile smo to nasilje, te vrste nasilja koje su nam one pričale, o kojima su nam one svedočile, u 16 grupa, odnosno 16 vrsta, koji počinju od, kako da kažem, ne mogu kažem najbanalnije, ali osnovni oblik je verbalno nasilje prilikom prvog ulaska u zdravstvenu ustanovu, a imali smo situacije sa fizičkim nasiljem, odnosno da su žene prosto fizički maltretirane od strane lekara. Tada smo izašle sa izveštajem u septembru 2022. godine. Izveštaj smo dostavile nadležnim institucijama. Pre svega smo se obratili zaštitniku građana, Lekarskoj komori, Ministarstvu zdravlja i Komori medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara, pošto smo utvrdili u izveštaju da osim lekara nasilje vrše i medicinske sestre i zdravstveni tehničari. Zaštitnik građana nas je obavestio da je on već upoznat sa tim situacijama i da vrše provere i sve preduzimaju svoje nadležnosti, a Lekarska komora je rekla da bi trebalo svaka žena pojedinačno njima da se obrati. Druge dve institucije se nisu udostojile da nam daju bilo kakav odgovor, tako da do danas mi nikakav odgovor od njih nismo dobili. To je bilo znači 2022. To dve godine kasnije mi i dalje pričamo o tome, pritom se dve godine kasnije dešava ista situacija koja se desila i 2022. u januaru mesecu u ginekološkoj kuševskoj klinici Narodni front, gde je Maja rodila mrtvo dete, odnosno njoj je prilikom porođaja nije preduzeta hitan carski rez kako je trebalo da bude i njoj se dete ugušilo od plodove vode. I dešava se to dve godine kasnije, ne u Beogradu, u drugom mestu, i po toj prijavi žene koja se ohrabrila i izašla u javnost, taj lekar biva uhapšen. Tada smo znale jednu situaciju, danas dve godine kasnije opet isto pričamo, nismo se makli ni korak napred. I dalje su žene trpe nasilje i dalje žene nemaju kome da se obrate, odnosno imaju. Faktički postoje institucije koje bi mogle da se obrate, ali nijedna institucija ne preduzima ništa iz svoje nadležnosti i ne obavlja svoj posao. Hvala, Ivana. Dragana, ja bih nekako i tebi postavila pitanje. Ti si prošla, nažalost, kroz akušersko nasilje sama, ali bih ja tebi postavila pitanje nekako kada mi razgovaramo o i ne samo akušerskom nasilju, nego i tretmanu žena uopšteno u bolnicama, što one dobijaju da jedu i kako se doktori odnose prema njima, ali mi nekako dobijamo često te komentare, ovo nije hotel sa 5 zvezdica, šta vi žene želite, zašto su vam bitni uslovi kada donosite jedno novo biće na ovaj svet, ali i kada dobijete bebu, naravno to će se sve zaboraviti, to su isto neki komentari koji su česti, ali da li se zaboravi? Zaboravi li žene ikada nasilje koje su preživjale, što verbalno, što fizičko, i zapravo uvrede, ružne reči? Pa to je možda i suvišno pitanje, jer se ne tiče samo akušerskog nasilja, već nasilja uopšte, da li se bilo koje nasilje zaboravi. Ti prosto imaš mehanizme kojima to prevazilaziš tako da možeš da funkcionišeš u svakodnevnom životu, ali konkretno recimo ovaj moj slučaj, 2,5 godine kasnije, ja se i dalje osjećam retraumatizovano svaki put kad se ova priča pokrene u javnosti. I recimo, čitajući tvoja pitanja, meni malo nije bilo dobro. I onda nevjerojatno mi je da me to svaki put iznenadi, jer mislim da sam dobro i ubeđena sam da sam te neke stvari preradila i spakovala tamo gde treba,
a onda shvatim da uopšte nisam. Da, na primjer, sam sada u fazi gdje razmišljam o drugom detetu, pa onda dobijem menstruaciju i prva reakcija mi je to. Ili radim test i vidim da nisam trudna i imam osjećaj olakšanja. I to je suštinski jedna borba kroz koju, ja sam sigurna, prolaze mnoge žene koje su doživjela nehuman tretman na porođaju, jer ti suštinski ne možeš da se oslobodiš tog osjećaja da ponovo neće biti okej. Da može da ti se desi i nešto gore nego ono što ti se desilo prvi put. Meni se čak desilo, skoro sam davala neki intervju i generalno u javnom prostoru nismo dovoljno senzibilisani za ovu temu i čak i većina mojih kolega i koleginica nije baš na pravi način edukovana na koji način treba razgovarati sa ženama koje su prošle kroz ovo. To sam, evo, na primjer, i sa tom sam razgovarala na tu temu. Da li žrtvu silovanja pitamo, hoćeš da nam ispričaš šta ti se desilo? Da li pitamo žrtvu nasilja u porodici i ispričaš nam kako se to desilo? Kako te je tukao? Kako te je prebio na mrtvo ime? Ne. Ali zato žrtve akušerskog nasilja i tekako novinari i novinarke pitaju iznova i iznova, ispričaj mi šta ti se desilo. Znači, ja sam na ovu temu jedno 7-8 puta gostovala u različitim medijima i izuzimajući jedan slučaj, svaki put mi je postavljeno to pitanje. Samo to pitanje ne sme da bude postavljeno, jer zašto se pretpostavlja da sam ja osoba bez osjećanja koja je sposobna da milion puta jednu istu priču iznova priča i oživljava, a onda se desi situacija gdje nedavno dajem intervju i ispričam novinarki šta mi se desilo i ona mi kaže, a to je nasilje. A ona pravi mini dokumentarac o akušerskom nasilju u Srbiji. E sad možete da zamislite koliki je nivo neosjetljivosti kod većinskog stanovništva. Kod nas koji se bavimo ovim poslom i morali bismo da budemo u tom smislu edukovani na koji način se o tim temama govori i razgovara, kakva je onda opšta situacija. Ne baš sjajno. Da. A ono što bih te još dodatno pitala zapravo, koliko je zapravo gore, odnosno sama si spomenula da je loše što su novinari nesenzibilisani, ali uopšte ljudi, koliko to može da pogodi čovjeka, posebno osobu koja je preživjela akušersko nasilje? Pa rekla bih da među ženama i generalno među ženama i muškarcima u kompletnoj populaciji kod postoji neka zavera ćutanja o toj temi. Ja dok sam bila devojka, dok nisam zatrudnila i tako dalje, u tim pričama se u svom okruženju sa ženama koje su se porodile nisam nikad bavila, niti je bilo koje od njih meni došla i rekla, e, znaš šta, to što te čeka izgleda tako i tako. Nekako te niko ne pripremi na to što te čeka ovdje. I na tu zaveru ćutanja. Neko, mislim, i to mi je generalno osjećaj da je to tema o kojoj se ne govori. Tebe rođena majka vaspitava da ti ne treba da pričaš o tome, da ti treba to da zaboraviš, jer će ti tako će biti lakše i tebi i svima oko tebe. To suštinski možda i jeste tačno. Meni bi verovatno bilo na neki način lakše da se nikad više tom temom nisam bavila, ali prosto iz tog nekog osjećaja lične odgovornosti i društvene odgovornosti, stvarno mislim da kao društveno biće svi imamo odgovornost za to da se borimo da sistem u kom živimo bude najbolji mogući. Ne govori se zato što je prosto usađen jako duboko taj osjećaj da ti kao majka pre svega moraš da imaš snagu da istrpiš svašta nešto. I da ako ti nisi sposobna da istrpiš koliko je tebi zadato, ti onda nisi dovoljno majka, nisi dovoljno dobra žena itd. I mislim da iz te pozicije očekivanja od same sebe, očekivanja od društva, mnoge žene kriču. Ali recimo kad sam objavila svoju priču,
Meni su stotine žena, ali bukvalno stotine žena, poslale poruke, ne samo poruke podrške, to suštinski mi nije značilo koliko mi je značio taj moment da smo se mi u toj eksploziji iskrenosti povezali i bile podrška jedne drugima. Jer su to gomila tih žena, nikad nikome nisu rekle šta su doživele. Mnoge među njima su imale takvo iskustvo da nisu ni bila svesne šta im se desilo. Nekoliko njih mi je reklo, ja dok nije počelo da se priča o ovome, ja nisam bila svesna da sam i ja to doživjela. Osjećala sam se užasno kad sam izašla iz porodilišta i mislila sam da sa mnom nešto nije u redu. Da ja nisam normalna, da su sve druge to nekako lakše podnele nego ja. I zato mislim da je razgovor na ovu temu jako bitan i u tim ličnim okvirima, jer ni u ličnim okvirima nije dovoljno prosto otvoren. A naročito ne u javnosti, mislim, to smo i razgovarale sad ispred. Ovo nije atraktivna tema, neće nikada napuniti 500 ljudi u publici i tako dalje. Čak i mi koji se vatreno borimo za to i bavimo se tim pitanjem, smo svjesni toga da je ovo jedna borba sa vetrenjačama. Ali, mislim, to je početak, neka se moralo krenuti. Hvala ti, Dragana. Ja bih sada podijelila jedno pitanje za vas, devojke, odnosno da mi obe odgovorite na njega. Dragana je spomenula zapravo koliko se ne priča ni interno nekako u porodicama, ali među prijateljicama ili među ženama uopšteno o tome šta su preživjela. Ali ja bih vas pitala koliko je važna ženska solidarnost i poverenje u žrtvu da je preživjela nasilje u trenutku kada veliki broj žena istupa sa istim problemom i proživljenim situacijama kao što je akušersko nasilje. Mislim da je ženska solidarnost jako bitna i mislim da je nažalost jedini oslonac koji mi imamo s obzirom da je poverenje u institucije izgubljeno. O ovome što je i Dragana pričala, mi smo to videle i u našoj anketi, da je sve veći broj žena spremno da priča o ovoj temi nakon svih ovih priča, pa i tvoje, Dragana, koje smo čuli. Naša anketa je postavljena u vreme kada to nije bila aktuelna tema u medijima i tada za jedan dan anketu je popunilo 300 žena, što je za nas veliki broj. I to je nama pokazalo da su žene spremne da pričaju na ovu temu, ali mi ne smemo da očekujemo i da se žrtve akušerskog nasilja ohrabre i izađu u javnost i rizikujući loše komentare i neko loše iskustvo. Moramo da pitamo žene, ali moramo i da ih slušamo. I u odgovorima se videla ta ženska solidarnost na pitanje šta je uticalo na njihov izbor gde će se poroditi, odnosno gde će voditi trudnoću, da li u državnoj instituciji ili privatnoj klinici. Jedan od najčešćih odgovora bio je iskustvo drugih žena. Tako da mislim da je ženska solidarnost prisutna, bar posle svih ovih priča, i da nije nje, mi možda ne bi ni znali koliko je ovaj problem duboko ukorenjen u ovom društvu. Hvala ti, Una. Može Magdalena za tebe isto pitanje i ponovit ću ga. Koliko je važna ženska solidarnost i poverenje u žrtvu da je preživjela nasilje u trenutku kada veliki broj žena istupa sa istim problemom i proživljenim situacijama kao što je akušersko nasilje? Da. Pa, pogotovo u ovom trenutku je to iznimno važno, upravo zbog žena koje progovaraju o tome, a i zbog žena koje su u opasnosti da u budućnosti se nađu u takvoj situaciji. Prosto, poverenje i podrška koje pružamo njima su podjednako važne. Ja smatram da je ženska solidarnost jedna od ključnih karika u rešavanje problema generalno rodne neravnopravnosti, pa tako i ovog problema koji je deo te velike priče. I mislim da sve mi zapravo i svedočimo tome da povezivanje žena, da li one koje su imale iskustvo ili, mislim, sve mi imamo slične iskustva, samo je pitanje trenutka kad ćemo ga doživjeti, ali sve to jako dobro znamo i poznato nam je. I povezivanje sa ženama, međusobna podrška, međusobno poverenje i osnaživanje je zapravo ženi daje nadu i veru u slobodu. I u svoju ličnu slobodu i u našu kolektivnu slobodu.
I pored toga nam daje i snagu da se borimo za tu svoju slobodu i mislim da je to, kao što rekao, karika u borbi protiv rodne neravnopravnosti. Samo bih dodala ovo što su sve tri sagovornice rekle, upravo, znači, imam priču iz svog ličnog okruženja, odnosno moje prijateljice koje su se porađale pre čitavih ovih događaja i izveštaja. Kad god sam pitala kako je prošao porođaj, kako je bilo to sve, sve je super, dobro smo, živi i zdravi, i kad smo objavili izveštaj, onda je krenula lavina, prosto. Onda je počela da se otvaraju, da pričaju šta su sve preživele i da one nisu imale hrabrosti bilo kome da se obrate i da kažu šta su preživele, nego je to sve bilo ono naučeno iz kuće, čuti, dobro ste, živi i zdravi, zaboravit će se. Hvala ja. I upravo kad progovorimo o tome, onda stvaramo prostor u kom ćemo zapravo stvarati drugačije društvo. Dok ćutimo o tome, taj problem postoji i razvija se, mi ga čuvamo u sebi i nalazimo neke mehanizme da se sa time nosimo, ali kada čujemo neku ženu da je progovorila o tome, veće su šanse da ćemo mi progovoriti i veće su šanse da ćemo uvideti na koji način možemo da utičemo na stvaranje boljeg društva. Hvala Magdalena. Ja bih se zadržala kod tebe, Jelena, i postavila ti nekako pitanje. Rekla si da zapravo i žene kada se obraćaju institucijama nailaze na neki poseban odgovor i da ništa nije urađeno po pitanju slučajeva koji su se dogodili. Ali ja bih te nekako pitala opet, kom je ipak mogu da se obrate žene? Iako smo svedoci da se ništa ne radi po tom pitanju. Postoje li neki mehanizmi koji, nešto što može da se uradi za žene koje su pretrpele ako žensko nasilje? Naravno, postoje mnogobrojni mehanizmi. Neki rade, neki ne rade, ali se ja nadam da će početi da rade. Pa pre svega moram da spomenem postojanje zaštitnika, odnosno savjetnika zaštite prava pacijenata. To su osobe koje rade u jedinicama lokalne samouprave. I jako je bitno napomenuti tu i reći ženama da to nisu pravnici u zdravstvenim ustanovama, jer se vrlo često dešava da one budu informisane od strane zaposlenih u zdravstvenoj instituciji da se mogu obratiti pravniku iz ustanove. Savjetnik nije pravnik iz ustanove i prosto to je mehanizam koji je van ustanove. Znači, oni se nalaze u jedinicama lokalne samouprave, to su opštine ili gradske kuće, kako god, i oni su nadležni za utvrđivanje povrede nekog od prava koje je predviđen Zakonom o pravima pacijenata. Dalje, postoji, na primjer, obraćanje lekarskoj komori, odnosno podnošenje prijave protiv određenog lekara, i tu postoje sudovi časti koji bi trebalo da odluče o tome da li je lekar učinio povrede svoje profesionalne etike, odnosno profesionalnog delovanja, ili nije. I postoji zaštitnik građana koji sam vam spomenula, kom se apsolutno mogu obratiti, i naše iskustvo je da ako ništa drugo ta institucija radi svoj posao i zaštitniku građana bi trebalo uvek da se obrate. Postoji mogućnost naravno obraćanja i sudovima, odnosno preko advokata ili samostalno, kako god, da se obrate sudovima radi krivičnog ili parničnog postupka, zavisi od toga koja povreda, odnosno koji incident se dogodio, da li on potpada pod neko krivično delo koje je predviđeno našim krivičnim zakonima ili eventualno građanski, odnosno parnični postupci za naknadu materijalne štete. Ali samo je jako bitno, eto ponovo moram to da spomenem, zato što smo to u praksi videli da je veliki problem, da pravnici u instituciji najčešće neće pomoći zato što je njima u interesu da oni taj problem zataškaju, da to ostane u okviru institucije i prosto oni rade u toj instituciji, odnosno toj zdravstvenoj ustanovi u kojoj se žene nalaze i gde postoji problem, i prosto neće pomoći na način da se to reši povoljno i za jednu i za drugu stranu. Još bih se dodatno pitala, zapravo što se dešava u situacijama kada žene pretrpe akušersko nasilje, ali na neki način ne mogu to da dokažu da su pretrpane? Pa, retki su slučajevi gdje ne postoji ni jedan dokaz, jer nama su najbitniji dokazi u situacijama kad su žene u zdravstvenoj ustanovi ili svedoci, gdje mogu da budu bilo ko svedok i druge žene koje se, na primjer, nalaze u tom trenutku u porođajnoj sali, u sobi, na hodniku, ili lekarska dokumentacija. Sad to naravno zavisi od tog šta je učinjeno, odnosno koja je vrsta nasilja, ali pokušavala sam stvarno kad sam videla pitanje da se setim koji bi to slučaj bio da ne postoji ni jedan dokaz, i nisam mogla u trenutku da razumem kako bi se to moglo
dogoditi da ne postoji baš ni jedan dokaz, ako ništa drugo, bar kroz lekarsku dokumentaciju može da se utvrdi neka nepravilnost koja se dogodila prilikom njenog lečenja, odnosno zbrinjavanja u zdravstvenoj ustanovi. Ali problem sa dokazima je pre svega sa svedocima, zato što u tom trenutku kad se to dešava, žene su hoće da svedoče i prosto pristaju na to i kažu bit ćemo ti svedoci, zovi nas kad god treba. Ali kad one onda same pretrpe taj bilo kog nasilja, onda se one uplaše za to kako će reagovati zdravstveni radnici kada one sledeći put budu došle u zdravstvenu ustanovu i nekako se povlače. Mislim, ja tu ne krivim njih uopšte, da se razumemo, ali postoji veliki strah kod žena i mi moramo da se izborimo nekako da ih osnažimo i da shvate da nema straha. Mislim, mi ako imamo strah, mi ovaj problem nećemo rešiti. Hvala, Jelena. Postavila bih pitanje vama, Una i Magdalena, da li komunicirate sa devojkama i ženama iz vašeg okruženja? To je nekako i da se vratimo opet i na to što je Dragana rekla, da prosto žene ne komuniciraju međusobno, ali da li vi komunicirate sa devojkama i ženama iz vašeg okruženja i kako se one osjećaju po ovom pitanju? I kako se zapravo i vas dve osjećate po ovom pitanju, s obzirom da ste vas dve nekako i mlade devojke, aktivistkinje, koje bi možda sutra želele da ostvare svoju porodicu primarnu, da li ste nekako možda i u strahu od toga da i vama može da se dogodi akušersko nasilje? Naravno, u razgovoru sa drugaricama, drugim devojkama u okruženju, meni se čini da su tu prisutne strategije koje žene planiraju pre nego što treba da uđu u taj ceo proces. Da li voditi trudnoću u državnoj instituciji, u privatnoj, da li je dozvoljena pratnja, koga na tu pratnju da povedem, da li treba da povedem partnera, da li treba da povedem advokata, da li da ponesem neki iznos na sam porođaj. Tako da su to sve neke strategije, odmah spremanje na nešto loše i spremanje na zaštitu zbog potencijalnog nasilja koje mi možemo da doživimo, i to je stvarno poražavajuće. Što se tiče mog ličnog stava i osjećaja, nekako koliko god se mi imamo, čitamo o tome, istražujemo o tome, mislim da ne možemo da budemo spremne na to što nas čeka, ali u našoj anketi je bilo i dosta dobrih komentara, lepih iskustava i ja se trudim da se skoncentrišem ipak na to. Hvala. Nažalost, nemamo razloga da ne osjećamo strah, jer imamo gotovo svakodnevna iskustva žena koje proživljavaju akušersko nasilje i apsolutno imamo pravo da se bojimo i da ne znamo šta ćemo, kako ćemo da planiramo to kao nešto najstrašnije što će nam se desiti u životu, a kao nešto najlepše što treba da bude. I mislim da... Razmišljam o tome kako je sada spremati se za nešto što treba da pamtiš ceo život kao nešto najlepše. I rađaš svoje dete i to je najveća ljubav koju možeš da verovatno doživiš i osetiš, a onda se desi nešto totalno suprotno. To je jedno od poražavajućih saznanja. Poraženo se osjećamo i bojimo se i besne smo i nekad i bespomoćno, ali to je samo jedno u moru saznanja mlade žene u Srbiji ili bilo koje žene u Srbiji, i to je samo jedan u moru razloga zašto smo feministkinje i zašto sve ovo radi. Hvala. Možda. Meni se recimo dosta javljaju drugarice koje nemaju decu baš sa tim strahom, ali one mi vrlo često kažu: hvala ti što ovo radiš, zato što je mnogo bitno da ovo čujemo. I suštinski, to jeste deo procesa osnaživanja. Prosto taj zdravstveni sistem je toliko okoštao i toliko ga je teško menjati da sad iz ovog mindseta u kom svi živimo, sigurna sam da do neke značajne promjene ne može da dođe, jer bi prosto promjena bi podrazumevala korenitu reformu zdravstva, što svi znamo koliko je ozbiljan projekat na koji sumnjam da je bilo koji iz sistema trenutno spreman. I ne volim da se odgovornost prebacuje na ženu, u smislu da
ok, ako je situacija u zdravstvu takva kakva je, ajde ti sa tvoje strane onda uradi ovo, ovo, ovo i ovo i kao ratnica jedna kreni na taj porođaj. Ali činjenica je da bez toga ne može. Ako ne kreneš kao ratnica, onda vrlo lako svašta nešto može da pođe po zlu po tebe. Ja sam krenula kao ratnica na porođaju. Ja sam se prije toga maksimalno edukovala u svakom smislu. Znači išla sam na psihofizičku pripremu za porođaj koja je jako bitna za svaku porodilju, za svaku trudnicu. A također ne postoji dovoljno jaka svijest kod žena koliko je to važno, jer se taj porođaj prosto u tom diskursu i javnom i privatnom tretira kao nešto što je prirodno. A ti u stvari imaš situaciju da porođaj u Srbiji je sve samo ne priroda. Znači, mi imamo takav ginekološko-akušerski sistem gdje je porođaj potpuno medikalizovan i njime upravlja ginekolog specijalista koji će tebi dati indukciju, stimulaciju, da bi tvojim porođajem upravljao, tako da se onda desi onda kad njemu odgovara, kad je on u smeni, da on može da ubere neke plodove svog rada posle i tako dalje. Koristit će kristalno zahvat, epiziotomiju i razne druga sredstva da tim porođajem upravljaju na jedan medicinski način, te potpuno udaljavaju od onoga što je fiziološki porođaj, a kroz koji bi suštinski po statistikama moglo da prođe više od 80% žena. Znači više od 80% žena ne bi trebalo da ima nikakvu potrebu za bilo kakvim medicinskim uplivima, intervencijama u taj porođaj. Situacija u Srbiji je takva da to nije tako. Znači tu je gomila nekih ono belih mantila koja se kreće oko tebe, ti si ležiš na tom krevetu uglavnom u nekom neprirodnom položaju jer ti često neće dozvoliti da ustaneš, da se prošetaš, da čučneš ako ti je možda lakše. Da sad ne pričamo o nekim ono naučno-fantastičnim stvarima kakve imaju u inostranstvu, da postoje porođajni centri gde ti imaš sobu u kojoj možeš i da se istuširaš jer voda značajno pomaže kod bolova i tako dalje. Znači, porođaj u Srbiji je jedna medicinska stvar i ti onda odlaziš tamo pripremljena da ćeš ti biti kao neko meso koje tu leži, koje ne sme da postavi ni jedno pitanje jer ne daj Bože da pitaš šta mi to dajete, oni će ti reći ma šta tebe briga, mi smo ovde, mi radimo svoj posao, mi znamo zašto ti šta dajemo. Ja sam krenula znajući šta su moja prava kao pacijentkinje, kao građanke Srbije. Krenula sam znajući kako treba da dišem, kako treba da spuštam bebu, kad je koja faza porođaja, šta se u kojoj fazi očekuje od mene. Sve sam to znala, a ipak u tom nekom odlučujućem i prelomnom trenutku porođaja ja sam to sve zaboravila. Tako da ti ni to na kraju nije garancije, to je onda onaj trenutak kada bi trebalo da postoji sistem podrške i osnaživanja od strane tih tamo profesionalaca koji bi trebalo da znaju da rade svoj posao kako treba, a to je u tom ključnom trenutku kada je ženi potrebno najviše snage, da budu tu za nju i da joj pomognu, a ne da je vređaju, da je udaraju, da joj ne daju da se pomeri, da viču na nju ako se ona slučajno ispovraća ili izvrši veliku nuždu i tako dalje. Tako da to je sve jedan začarani krug iz kog je jako teško izaći, ali to osnaživanje žena, mislim da je to ipak inicijalna kapisla koja može da pokrene promjenu, bez toga nema ničega. Ali da li onda možeš reći zapravo da je porođaj jedan, kako kažem, robotski proces gde se samo izvršavaju neke radnje i gde zapravo se ženi uopšte ne posvećuje pažnja kako bi trebalo da se posvećuje od onoga da se uopšte, na primjer, ne predstave doktori ili, ne znam, sestre, pa do toga da prosto žena prođe kroz akušersko nasilje? Pa da, moj porođaj je trajao nekih 13-14 sati. Za to vrijeme više od 10 zdravstvenih radnika cirkulisalo i bilo u kontaktu sa mnom. Nijedna jedina osoba mi se nije predstavila. Nijednog trenutka me niko nije pitao, to jest niko me nije informisao šta je sljedeće što se dešava. Kada sam dobila stimulaciju, nisam informisana da mi se daje stimulacija, niti me bilo ko pitao da li ja to želim. Nisu me pitali da li želim epiziotomiju. Kada mi je lekar legao na stomak,
a ja ga zamolila da se skloni, on se naravno nije sklonio, kad sam rekla da se gušim, babica mi je rekla ugušilo se, da Bog da. Prosto, znaš, situacija je takva da si ti u tom jednom trenutku u kom treba da imaš najveću snagu u životu, da rodiš to dete, ti si tako svedena na jedan minimum. Ti bukvalno, ja sam u tom trenutku razmišljala samo da preživimo, znači samo da se izvučemo. Jer se stvarno tretirajte prosto bezlično i stvarno kao da si tu na nekoj fabričkoj traci, da to samo treba da se odradi i idemo dalje. Mislim, pored mene su se smenila tri porodilje dok sam se ja porađala, iste situacije i kod njih bilo. Niko se nikome nije predstavljao, niko nikog nije informisao o bilo kojoj proceduri, pitao za pristanak za bilo koju proceduru i tako dalje. Nekako prosto stvar je postavljena tako da ti stvarno u toj sali se osjećaš kao da nemaš nikakva prava. Da ne pričamo o nekim nadrealnim stvarima. Mene su pitali u jednom istraživanju da li si imala plan porođaja. Kako plan porođaja? To ti je ono kad se sa svojim ginekologom unapred dogovoriš šta želiš. Kao jedna informisana trudnica, objasniti se koji su svi potencijalni tokovi dešavanja i šta sve može da dođe u obzir u smislu medicinskih procedura i tako dalje. Kakav bi ti kao pacijentkinja, kao porodilja, kakav bi ti želela porođaj? Da li želiš prirodni porođaj bez indukcije, stimulacije i tako dalje? Da li želiš epidural? Da li želiš epiziotomiju u slučaju da to mora? A znamo da u najvećem broju slučajeva ne mora, jer je to medicinska praksa koja je u razvijenim zemljama uveliko napuštena, koja se kod nas rutinski odrađuje. Znaš, ovdje ti je to kao ni ne pitaš ženu jel imaš ranu, nego prosto podrazumevaš da svaka žena koja je imala vaginalni porođaj ima tu epiziotomiju, to se ovdje zaista podrazumeva. U više od 90% slučajeva kod prvorotki kod nas se vrši epiziotomija. Kristalar zahvat također koji je svuda napušten i prevaziđen i od strane Svjetske zdravstvene organizacije, apsolutno stavljen na tu crnu listu zahvata koji čak mogu da imaju mnogo štetnije posljedice i po ženu i po bebu nego što imaju dobrobit, također se rutinski kod nas sprovodi. Hvala Dragana, znam da ti je teško da pričaš o ovoj temi. Ne, super sam. Tako da, mislim, znam koliko ti je teško da pričaš o tome i da se vraćaš na sve što si proživala. Ja bih zapravo pitala i Jelenu sada, kada su u pitanju te procedure, odnosno svi ti razgovori koji se, nažalost, ne događaju najčešće sa ginekologom, sa doktorima, sa babicama koje se ne predstavljaju ili, ne znam, sa doktorima koji se ne predstavljaju, ali ja bih te pitala koliko je zapravo i sa te pravne strane, šta znači kada žena u trenutku porođaja, kada im se potura taj neki papir koji one potpisuju blanko, koji nisu mogli da pročitaju. Šta zapravo taj papir znači? Pa evo, Dragana je upravo spomenula to i baš sam htjela da se osvrnem. To se zove takozvani informisani pristanak. I to bi trebalo da funkcioniše tako što se ženi u trenutku kad ona nema bolove, nije pod sedativima, potpuno je svesna i pribrana, daje informacije o tome šta će se preduzeti prilikom njenog porođaja, koje procedure, kakva je posljedica tih procedura i da ona da pristanak na to. To se kod nas naravno ne radi i daje se, taj papir se daje u situacijama kad je žena već na porođenom stolu, ima velike bolove, ne može da razmišlja o tome, niti zna šta joj se daje da potpiše. I mi smo u praksi imali čak i nekoliko primjera gdje su potpis koje su žene dale, potpuno je jasno u kojim je ona bolovima u tom trenutku bila, nesvesna šta potpisuje i ona je to potpisala ne znajući šta će to, samo su joj rekli potpiši to, moraš da potpišeš da bi mogli da završimo porođaj. Pritom taj papir izgleda tako što su navedene određene procedure koje su posljedice tih procedura, ali se na primjer nijedna od tih procedura ne odnosi na njihov konkretan slučaj i ima na primjer na dnu strane piše i drugo i ostavljen prostor da se dopiše i tu onda doktor kad završi proceduru tu drugu,
koju ne znamo što znači to drugo, on napiše šta je tu preduzeto. Znači u tom trenutku žena niti je informisana o tome šta će da bude preduzeto, niti je informisana o tome koje to posljedice može da ima po njeno zdravlje ili zdravlje deteta, kao što je ovaj Kristalerov zahvat o kom smo pričali. Mislim, potpuno je Dragana u pravu što kaže, to se nigde ne primenjuje. Primenjuje se u izuzetnim situacijama u saglasnost žene, u izričito saglasnost žene, i to ne ovako kako kod nas primenjuje da ti skaču na stomak, nego u trenucima kad žena udahne, pa kad treba da ide napon, tada se pritiska stomak, ali prosto to nije procedura koja se primenjuje kod nas. I ovo što je Dragana rekla, potpuno je u pravu to da je kod nas postalo sve, ženi se uključi, kako se zove, indukcija, da bi što pre krenuo porođaj, jer je prosto lekar mora da ide dalje, on ima drugog posla, ide privatno, završava mu se smena, šta god, i on mora što pre da je porodi. Ništa ne ide prirodno. A što znači? Možda. Taj informisani pristanak o kome je govorila Jelena, mislim da je i tu jako bitno da se napomene da informacije koje su nama date moraju da nam budu jasne. Ja ne moram da znam šta je epiziotomija, šta je indukcija, ja ne moram da znam latinske izraze. Jako je bitno da razumemo šta je to što će da se dešava i koji su rizici, koje su posledice i koliko je to u stvari hitno, bitno i koliko je potrebno u našem slučaju konkretno. Hvala. Samo da ti kažem, zanimljivo je da sam ja taj papir potpisala posle porođaja. Znači, oni su čak zaboravili meni da daju taj papir, nego kad je sve već završeno, tad su mi ga uvalili, dok su me ušivali. Jelena, ja bih samo još tebe dodatno pitala, zapravo što znači nakon tog potpisivanja papira ili blanko pristanka, što to znači za ženu? To ne oslobađa odgovornosti lekare, to je isto jedna jako velika zabluda, jer mislim na tom papiru može da piše ono pristajem da mi odsečete ruku, pa mislim naravno da niko lud neće pristati na to i da ne oslobađa to odgovornosti lekara. To znači samo da je u tom trenutku žena informisana o tome šta će se nad njoj preduzeti i da ona zna kako će izgledati ta procedura i kakve će posljedice biti. Ako postoje neke posljedice, kakve one mogu da budu. To ne znači da je žena pristala na to da njoj beba umre u stomaku ili da, ne znam, da joj urade epiziotomiju ako ona nije neophodna ili šta god u tom nekom smislu zašto se lekari uhvate kad kažu ali imam potpisan pristanak. To ne znači to. To znači da su oni informisani i date su im pune informacije o tome kako će izgledati ta procedura, odnosno medicinski zahvat koji će da njima da se preduzima. Hvala, Jelena. Ja bih sada vas dvije pitala, Magdalenu i Unu, zapravo. Mi smo svedoci nedavne smrti bebe porodilje Marice Mihajlović iz Sremske Mitrovice, koja se dogodila zbog greške lekara. Ali ono što je Marica doživjela na porođaju je zapravo i akušersko nasilje, ali i nekako diskriminacija na nacionalnoj osnovi. Pa, eto ono što bih vas ja pitala zapravo, koliko su žene zapravo i u strahu od toga da dožive akušersko nasilje, ali i dvostruko diskriminisane kada dožive akušersko nasilje i plus budu vređene na nacionalnoj osnovi? Da, u našim institucijama, ne samo u porodilištima, nego i ne samo u bolnicama i zdravstvenim institucijama, nego u svim može da se očekuje diskriminacija na bilo kojoj osnovi, ne samo na rodnoj, nego i na nacionalnoj, i mislim da je to što žene proživljavaju, a što žene iz žene nacionalne manjine proživljavaju, to je tek problem o kojem se ne priča i o kojem tek treba da se priča, a stvarno je zapostavljena ta tema. Hvala. Magdalena, može isto pitanje. Pa, obzirom da smo društvo koje diskriminiše po svakoj osnovi koja mu pada na pamet, mislim da je to vrlo očekivano. Koliko je teško mladoj ženi bele boje kože dodaje se porodi, vjerojatno je duplo teže mladoj ženi tamnije boje kože dodaje se porodi. Mislim da je to onako očekivana stvar i u svakodnevnim dešavanjima, pa isto tako i u porodilištima. Nakon tog slučaja smo, zadržat ću se na vam dvema, ali nakon tog slučaja mi smo zapravo imali niz kritika i osuda prema doktorima, ali zapravo i ljudi koji su branili doktore, žene koje su pričale da treba da prestane hajka na doktore zato što su one imale dobar porođaj, zato što one nemaju iskustva akušerskog nasilja. Imali smo čak
i reakciju ministarke koja je rekla da niko neće se baviti akušerstvom ako mi zapravo nastavimo da se bavimo temom akušerskog nasilja. Kako da se zapravo odnosimo prema situacijama u kojima žene što na društvenim mrežama, što i uživo, pozivaju na prekid priče o akušerskom nasilju i onome što ministarka kaže? I zapravo kakva je tu odgovornost lekara, a kakva je institucija? Ja mogu da razumem needukovanost, mogu da razumem nesenzibilisanost, internalizovanu mizoginiju i sve razloge koje stoje iza takvog ponašanja, ali stvarno ne mogu to da opravdavam, jer je to toliko štetna praksa, što zbog žena, kao što je rekla Dragana, ta kultura ćutanja stvarno ugrožava mnoge žene. Ugrožava žene koje su nešto proživele, takve vrste kojima je sada potrebna pravna pomoć, emotivna pomoć, podrška, zaštita i sve, tako i sve buduće žene koje će se naći u tim situacijama. A reakcija ministarke je stvarno odraz jedne goleme nekompetentnosti da bude na poziciji na kojoj jeste. Ona pre svega treba da razume da je njen najhitniji zadatak da rešava ovakve probleme, a ne da ih relativizuje, ne da učestvuje u njima, ali nažalost upravo svedočimo da je i ona u stanju da učestvuje u tome i institucije, da zajedno svojim ignorisanjem, relativizacijom, nepoverenjem, nepostupanjem učestvuju zapravo u nasilju nad ženama. Ministarka je svašta nešto rekla u tom gostovanju. Između ostalog, pored tog famoznog lova na veštice, ona je izjavila da se u principu zna kako se koji doktor odnosi prema svojim pacijentima i da se u suštini sve svako zna, samo niko ništa ne preduzima. I ja bih voljela da naglasim da je ovo treba da bude zajednička borba protiv sistemskog problema, a to mi ne možemo bez sistema, mi to ne možemo bez njih. Pojedinci treba da odgovaraju kada prekrše načela zdravstvene struke, kada prekrše zakon, krivični zakonik takođe, ali ovo je sistemski problem i treba sistemski da se rešava. A kada institucije ne reaguju na pojedinačne prijave, nama ne preostaje ništa drugo nego da izađemo u medije koji će da prošire ovaj problem i naprave neku pometnju u medijima. Ne samo odlazak u medije, nego i zapravo i protest koji je urodio plodom. Zapravo, ja bih pitala, urodio plodom u smislu da je uhapšen doktor koji je zapravo izvršio akušersko nasilje. Ja bih sada pitala zapravo koliko nam je bitno to javno okupljanje, odnosno i protest i svaki vid okupljanja, kao što je sada ova tribina, koliko nam je to bitno kada su u pitanju ove teme i koliko zapravo to može da nam pomogne? Protest predstavlja svakako pritisak na institucije, ali podrška i solidarnost koje mogu da se vide na tim protestima su još bitnije. Mislim da se šalje poruka ženama i mamama koje su proživele to, a nisu pričale ni sa kim, da porazgovaraju sa nekim, da se jave Dragani, da se jave Jeleni, nekoj ženskoj organizaciji ili bilo kome u svom okruženju da podele to iskustvo, jer je dizanje svesti o ovoj temi mnogo bitno. Meni se čini da je akušersko nasilje, mislim, ne čini se, dokazano da je to normalizovano. To je nama pokazala i naša anketa. Žene koje su štiklirale da su samo proživele verbalno nasilje ili verbalno nasilje i zanemarivanje od medicinskog osoblja, kasnije su svoje iskustvo ocenjivale dobrom ocenom. I svakako jeste lepo iskustvo kad se rodi beba zdrava i kada na kraju to ima pozitivan jedan ishod, ali je akušersko nasilje normalizovano tako što smo dobijali i komentare, bilo je malo vređanja, ali ništa to nije strašno. Tako da je podizanje svesti na ovu temu vrlo bitno, što čini i ova tribina. Nažalost, su rijetki slučajevi da imamo ovako opipljive rezultate javnog istupanja, protesta, pritiska, kao što je ispunjenje zahteva, hapšenje doktora koji je izvršio nasilje, ali pored tih najvidljivijih imamo i sve ovo o čemu zapravo pričamo, a to je činjenica da mi činimo društvo, znači mi smo društvo, a istovremeno ga i stvaramo.
I kada pravimo prostor, kao što sam već rekla, da se bavimo ovim temama, da se edukujemo, da se informišemo, da se povezujemo, da osjećamo solidarnost, da osjećamo sve što smo već spomenule, mi takođe pravimo veliku promenu. Možda malo sporije nego kada stavimo zahtev, on se ispuni, ali mislim dosta temeljnije i da su to korenite promene koje su nam potrebne da, bi, da više ne bi dolazilo do ovakvih stvari. Hvala, Magdalena. Ja bih, Dragana, tebe. Moram da dodam nešto, pošto moje mišljenje je malo drugačije kad su i protesti i inicijative u pitanju, jer moje iskustvo je pokazalo da zapravo mi koji se bavimo ovom temom dopiremo do vrlo ograničenog kruga ljudi, koji su mahom ljudi koji su već osvešćeni po ovim pitanjima i oni na to naravno reaguju, a ti ljudi, bojim se da u našem bablu nismo svesni da oni čine manjinu u ovom društvu. Mi ne dopiremo i nemamo moći da dopiremo do najšireg ono, auditorijuma, običnih žena koje žive u Ivanjici, u Babušnici i tako dalje. Mi do tih žena treba da dođemo. A ne samo do žena, nego to je reč koju smo mnogo puta večeras izgovorili, je edukacija. Znači, edukacija, edukacija, edukacija. Zašto nemamo zdravstveno obrazovanje u školama? Malo pre smo razgovarali, znači u medicinskim školama senzibilisanje i edukovanje medicinskog kadra na temu komunikacije sa pacijentom i empatije ne postoji, ali isto tako sa ove strane ne postoji na nekom osnovnom nivou obrazovanja od detinjstva u smislu toga šta treba da bude zdravstvena kultura, šta su tvoja građanska prava kad je u pitanju zdravstvena nega itd. Znači, morali bi da postoje mnogo ozbiljniji mehanizmi i tu mislim da je važan zadatak nevladinog sektora da prosto uđe mnogo dublje u građanske strukture, najviše u unutrašnjosti. Mislim, za Beograd ćemo možda čak i lakše. Ali taj moment edukacije, edukacije prosto od najranijeg doba, da ne izrastamo u ljude koji su učeni da ćute i trpe i da to tako mora, nego ljude koji su svesna građanska bića i znaju šta su njihova prava i kako da ih ostvare. Jer ako ja znam šta je moje pravo i znam da postoji način da to pravo ostvarim, mnogo je manja šansa da ću nadrljati. Da tako. Može da samo još jedno nešto bih pitala Draganu posle, a možeš da se nadovežeš? Sistemski problem, sistemska rješenja, sa time smo se složile. Ali mislim da, evo, ovde upravo si, znači mi sedimo ovde u našem bablu i pretpostavljam da svaka osoba ovde već zna dosta toga o kućanskom nasilju i došli su, neki od nas i poznaju, ali opet ne živimo mi isključivo u svom bablu, iako nam je to komforna zona koje se držimo, verovatno, svesno ili nesvesno. I mislim da svojim ponašanjem upravo to, možda ti do juče nisi imala neko znanje, sad ga imaš i prenećeš ga svom detetu, svojim kolegicama na poslu sa kojima ne moraš u potpunosti da se slažeš po svim pitanjima. To su neke minijaturne, jedva upipljive, delikatne promene koje se dešavaju, a kojima treba jako puno pažnje posvetimo zato što donose velike promene. Ali prvo i osnovno treba da budu sistemske promene obzirom da je sistemski problem u pitanju. Hvala. Ja bih te, Dragana, pitala to. Rekla si da je edukacija nekako ključ, jel? Ali koji su još mehanizmi koje bismo mogli da upotrebimo kako bismo mogli zapravo da dovedemo do toga da nekako smanjimo akušersko nasilje? Pa to ne može bez sluha sistema. Naš čitav sistem, to nije moje mišljenje, to su činjenice, da je čitav sistem potpuno pogrešno postavljen. Ti prvo kad kreneš od toga, glavno opravdanje koje lekari koriste je ta njihova preopterećenost. Mislim, činjenica je da je ovde ogroman odliv zdravstvenog kadra, čak sad već decenijama unazad, a od kako je počela epidemija koronavirusa, tek tad je nastupio odron zdravstvenog kadra u sistemu i ti imaš potpuno poražavajuće brojke gde je po zvaničnim podacima Batuta na 1000 stanovnika imaš manje od jednog lekara. Konkretno kad je zdravstvena nega žena u pitanju, broj je 0,18 lekara na 1000 žena.
Pričali smo malo pre o slučaju koji je bio onako vrlo burno propraćen u medijima, o Mladenovcu koji ima 27.000 stanovnika, koji ima, da, 27.000 žena, samo jednog ginekologa. Prosto, da krenemo samo od te osnovne činjenice da njih nema dovoljno, da oni rade po dežurstvima na 24 sata, da su svi preopterećeni, da se nekako godinama unazad dosta žena iz Srbije dolazi da se porodi u Beogradu jer nemaju dovoljno poverenja u svoja lokalna porodilišta, onda su ova velika porodilišta preopterećena. Kao pozitivna vest se u medijima objavljuje da se, ne znam, u Narodnom frontu u jednom danu rodilo 60 beba. To nije, ljudi, pozitivna vest. Ok, lepo, ali da li možete da zamislite kako je bilo tim ženama koje su se porađale kao na pokretnoj traci? Znači, samo od toga da krenemo da je promena sa ovakvim sistemom neizvodljiva jer njih nema dovoljno da se posvete svakoj ženi na način na koji bi to bilo neophodno. Edukacija babica, takođe je jedan veliki šraf u tom čitavom sistemu. Znamo za lekare da stalno idu na kongrese, simpozijume, usavršavanje itd. Babice se apsolutno ne edukuju, ni na koji način od strane sistema nisu podržane da se edukuju, a babica je prosto ključna osoba u tvom porođaju. Znači, ne lekar, on prođe na svakih sat vremena, dođe te obiće, babica je ta koja je sve vreme sa tom, ona zapravo tebi najviše pomaže. Ono što sam pomenula, znači, ne postoji nikakva edukacija tog zdravstvenog kadra, kako se, šta je empatija, kako se ona primenjuje u praksi, u humanoj komunikaciji, u humanom tretmanu pacijentkinja. Ne postoji insistiranje uopšte na tom aspektu njihovog posla. Znaš, niko ti neće reći ti si loš lekar zato što ne umeš na pravi način da razgovaraš sa pacijentom ili pacijentkinjom. Ne postoji nikakav transparentan sistem za sankcionisanje prestupnika u tom smislu. Znaš, koliko mi, kad govoriš kao možeš da prijaviš, ali kakve su zapravo statistike, ako prijaviš, šta će se desiti? Akušarsko nasilje za 2 godine zastarelo. Znači, ti procesi se uglavnom toliko razlače da na kraju zastare i nikom ništa. Mislim, i u većini slučajeva zapravo ti nemaš suštinski materijalne dokaze, ako je, na primjer, bilo verbalno nasilje. Nemaš materijalne dokaze, nemaš način da nabaviš svedoka, jer je činjenica da je stanje tako da oni štite jedni druge. To je jedna zatvorena klika koju ti ne možeš da probiš, to je to. Kako može da se promeni tako što se iz korena, od početka, svi ti faktori menjaju i na njima se radi temeljno, sistemski, ali za to treba da postoji baš ozbiljan sluh od strane države, što bojim se da narativ se u svakoj ovoj priči, narativ se prebacuje na tu priču, da je ovo lov na veštice i da mi mrzimo lekare i mi se borimo protiv lekara. Mi se ne borimo protiv lekara, mi se borimo protiv sistema. Znači, u sistemu ne sme da postoji jedan ovakav slučaj, a ovde postoje stotine i stotine, verovatno i hiljade, jer ko zna koliko je žena koje nisu osvešćene i dovoljno osnažene da prijave. Hvala, Dragana. Ono što sam ja negde čula i pročitala, da zapravo to što žene nisu govorile o tome ne znači da se, ne znam, ni 90-ih ni 80-ih godina akušersko nasilje nije događalo, a zapravo da je sada samo povećana svest o postojanju akušerskog nasilja. A Jelena, ja bih tebi pitala i samo bih se vratila još jednom na protest koji se dogodio nedavno, koji je zapravo bio, odnosno čiji je povod bio zapravo i slučaj koji se dogodio u Sremskoj Mitrovici. Sa pravne strane, kako možemo posmatrati zapravo taj nedavni slučaj i da li je hapšenje doktora nešto što nam budi nadu da će oni koji su odgovorni za nasilje biti procesuirani? Nadovezala bih se samo na to 80-ih, 90-ih godina, kad smo pokrenuli ovu priču sa izveštajem, meni je moja mama rekla, u smislu, ja kad sam se porađala, isto je to bilo, samo sam ja mislila da to tada tako treba. To je bilo 80-ih i 90-ih godina, žene nisu bile osvešćene, nismo razgovarali o tome, nisu imale podršku i mislile su da to mora tako, ali to ne treba tako i to ne mora tako i to ne treba da trpe.
A što se tiče tog hapšenja, ja iskreno stala sam da Marica nije izašla u medije i da nije rekla to što je rekla, odnosno da nije bilo toliko medijski propraćeno da do ovoga ne bi došlo. On ne bi bio uhapšen i to je poražavajuće da mi u ovom sistemu jedino što funkcioniše su mediji. Odnosno da medijski ako se nešto proprati, onda će da bude urađeno onako kako bi trebalo u startu da bude urađeno. Da li nam daje nadu, ne znam, nisam sigurna, nisam optimistična iz razloga što se pre dve godine to isto desilo u Beogradu i taj lekar nije uhapšen, ni on radi i on nije trenutno ni osuđen i onda se postavlja pitanje zašto se to desilo u nekom drugom gradu, a ne u Beogradu, da li su lekari u Beogradu povlašćeni, odnosno da li postoje jednaki među jednakima, to jest jednaki među jednakima. Tako da svakako bi trebalo ostaviti na sudu da on donese konačnu odluku o njegovoj krivici i o tome što je uradio u trenutku porođaja Maričinog, ali svakako je super vest, ali da li nam daje neku nadu, nažalost nisam sigurna jer ako pratimo istoriju, za dve godine će se ponovo desiti neki slučaj ovakav i mi ćemo se opet okupiti i opet u istom pričati, a do tada se ništa neću raditi. Hvala. Rekla bih samo da meni je najveći strah to što mi ovo liči kao da je to jedno žrtveno jagnje i to je jedan moment za ubiranje poena gde će oni reći ok, evo njega smo uhapsili, sad ćemo njega procesuirati i to će biti to. Sličan neki odnos sada imam prema inicijativi koju sam ja pokrenula da se dozvoli besplatna pratnja na porođaju u svim državnim porodilištima. Malo sam se udaljila od te inicijative, to jest nestavljam je više u prvi plan jer sam shvatila da je i to nešto što oni mogu da iskoriste kao sopstveni poen gde će nam reći ok, evo sada imate besplatno pravo na besplatnu pratnju u porodilištima, ali mi zaboravljamo da živimo u zemlji gde 90% partnera ne pada im na pamet da dođu na taj porođaj. I ne samo partnera, nego veliki broj žena nikada ne bi poveo svog partnera na porođaj, jer prosto taj je nivo svesti. Da to nije muška stvar i da ne želiš da on tebe gleda u tom stanju. Ne shvatamo koliko je u samom startu roditeljstva važno da se taj porođaj tretira kao čin u kom jednako pravo učešće imaju i otac i majka i u kom otac je tu za ženu kao najveća i najstabilnija podrška, a ne kao neko ko dok se ona porađa, on zove, rezerviše kafanu, cepaju ili tako dalje. Znači, bojim se da su to sve neki demagoški koraci koji nas u suštini udaljavaju od rešavanja problema koji, mislim, ako se ne krene korenito od samog starta, ne možemo ga rešiti jer neće ga rešiti to ako dozvole pratnju, neće ga rešiti ako i osude ovog lekara jer sutra će neki drugi uraditi to pa neće biti medijski propraćeno, neće biti uhapšen itd. Ali to sam ja upravo htjela da ti pitam, Dragana, i mislim možeš se nadovezati. Ti si zapravo jedna od potpisnica, odnosno pokretačica, odnosno ti si pokrenula peticiju Kreni promeni da se omogući zapravo ženama da imaju pratnju na porođaju i to su neke ustanove i dozvolile. Ali zapravo ono što si ti rekla, koliko je to mač sa dve oštrice zapravo dozvoliti pratnju na porođaju i zapravo koliko to šalje poruku ženama, ok, ako neko od, ne znam, vaših muževa ili neko drugi dođe na porođaj, vi nećete trpeti nasilje ili se može dogoditi da ne trpite nasilje? Pa postojao je generalno u samom startu backlash, odnosno neki bilo dosta negativnih reakcija na tu peticiju, jer je tumačeno da se pratnja tu tretira kao nekakvo obezbeđenje na porođaju. Što nažalost u ovoj situaciji u kojoj mi živimo ispada da jeste tako. I zapravo su iskustva pokazala da žene koje su se porađale uz pratnju svog partnera, koji ne mora biti suprug ili otac deteta, može biti i bilo koja osoba od poverenja, statistike pokazuju da te žene imaju pozitivnije subjektivno iskustvo porođaja. Nije poenta da on dođe tu da bude tvoj bodyguard, nego je potpuno druga poenta da on dođe tu da bude tata.
da bude podrška tebi, da gleda svoje dete kako se rađa, da ti da svoju ruku, da ti imaš koga da stegneš, da imaš ti na koga da vičeš u tom trenutku kad ti je samo to potrebno. To je point. Hvala. Jelena, ja bih te pitala zapravo i slično pitanje. Kako to sa pravne strane možemo posmatrati, ali što nam znači to što, na primjer, eto, neke ustanove su obezbedile na papiru da postoji pratnja, ali zapravo nemaju uslova za to? Podržavam apsolutnu inicijativu, s tim što moram da skrenem pažnju na to da smo mi čak i u našem izveštaju to utvrdile, da nasilje se ne dešava samo u porođajnoj sali tokom tog trenutka rađanja. Ono se dešava i pre ulaska u porođajnu salu i nakon izlaska iz porođajne sale, i postavlja se pitanje kako onda zaštititi te žene u tim trenucima. Pritom, mislim da su zdravstvene ustanove, upravo ovo što je Dragana rekla, iskoristile to na način da odgovornost za rešavanje problema nasilja prebace onda na žene i njihove porodice i kažu im, ako imate pratnju, bit ćete bezbedne. Što ne smije nikako da bude rešenje apsolutno sistemskog problema, koji smo toliko puta rekli da je sistemski problem. Tako da bi trebalo dozvoliti ženama sve ustanove, ukoliko one žele da imaju pratnju, ali da to ne bude vezano za to, ona žena koja ima pratnju će super proći, a ona bez pratnje ne. Pritom, mislim, kako da vam kažem, mislim, ovo što je Dragana rekla apsolutno je u pravu, to je ta pratnja treba tebi da bude podrška u tom trenutku, ne tvoje obezbeđenje i ne da ti budeš srećan što imaš pratnju i proći ću besplatno. Eto, to apsolutno ne smije da bude izgovor za odnosno za vršenje nasilja ženama koje nemaju pratnju. Samo želim sve da se nadoviš blizanci u horoskopu. Moment izolacije prilikom porođaja je neka stvar, odnosno iskustvo sa kojim su se mnoge žene susrele, i na toj našoj Facebook grupi podrške Stop akušerskom nasilju baš se često govori o tome, pročiste rečenice, bila ostavljena sama celu noć u bolovima, ležala, zvala, niko nije došao, beba već krenula, ona zove pola sata, porađam se, oni tamo piju kafu, ne veruju da je krenula se porađati. Znači, taj moment izolacije je nešto što dosta teško pada ženama na porođaju, i to znam i iz ličnog iskustva, jer si ti najveći deo vremena ostavljena tu stvarno sama. Ako nisi primila epidural, onda ležiš u bolovima. Ako imaš stimulaciju, a najčešće imaš, onda si prikačena na infuziju, ne možeš da ustaneš, ne možeš da se prošetaš. Ti si stvarno kao neki zarobljenik koji tu je prinuđen da leži, trpi bolove, gleda na taj sat, pita se da li će ovo da traje večno, i bukvalno nikakve podrške nema tu. Znači, zato je suštinski taj moment pratnje na porođaju nešto što je u razvijenim zemljama apsolutni standard. Znači, bilo gde kad odeš na porođaj, tamo se podrazumeva da će partner ili osoba od poverenja doći s tobom. Tamo ako odeš sama, onda te gledaju čudno i kao, jao, da li je ova žena u nekom problemu. Samo se ovde to tretira kao neka nenormalna stvar. I moram... Znači, ja moram samo da ilustrujem koliko je to živo u odnosima. Moj partner koji je podržavan, ali se ne udubljen previše, taj tip muškarca kao i većina. Sad razgovaramo o tom nekom potencijalnom drugom detetu i potencijalnom drugom porođaju, i ja kažem njemu, dobro, ti ćeš svakako, ići ćeš sa mnom na porođaj. A on mi kaže, ja ne znam, još nisam odlučio. Pa kako? Znaš, a to je moj muž koji je svaki dan svedok moje borbe i ovih priča, i koji bi trebalo da bude u onoj ekipi osvješćenih. Kako li tek drugima? I samo bih dodala da mislim da je zdravstvenim ustanovama, koliko god to su ludo i možda sad i pogrešno zvučalo, a laknulo kad je došla pandemija koronavirusa i kad su zabranjene posete u bolnicama, jer su imale izgovor zašto ne dozvoliti pratnju, što i dan danas rade, iako je prošlo 4 godine od početka pandemije, odnosno skoro 2 kad je zvanično i ukinuta, i danas se pod izgovorom korone ne dozvoljavaju posete, odnosno pratnje na porođajima. Hvala Jelena, ja bih sada vas pitala, Magdalena i Una, zapravo kako vama to deluje iz ugla aktivistkinja, ali i možda budućih majki, kako vam deluje zapravo to pratnje na porođaju?
Pa nikako ne treba da nam bude cilj da idemo na porođaj sa obezbeđenjem i to svakako treba da postoji kao opcija, kao besplatna opcija, ali naravno postavlja se pitanje koliko je partnera u stvari spremno da dođe na porođaj. Postoje žene koje same prolaze najbolje kroz stvari i kojima prisustvo nekog drugog stvara tenziju, kako ćemo njih da zaštitimo ako je to već sredstvo zaštite. I postoji veliki problem takođe privatnosti u bolnicama, postoji mnogo zajedničkih soba, treba misliti na privatnost drugih žena, treba misliti na privatnost drugih žena kada su raznorazni asistenti tu prilikom porođaja, tako da svakako treba da postoji, ali to nije rešenje ovog problema i mislim da treba potpuno razdvojiti te stvari. Pričanje o jednom sistemskom problemu i pričanje o jednom pravu koje treba isto da bude podrazumevano i standard u našim bolnicama. Hvala. Ja bih lično voljela, ako se odlučim za trudnoću i za dete, da imam opciju da moj partner bude sa mnom na porođaju i da imam partnera koji to želi, ali svakako da ne želim da to bude garancija za nenasilno iskustvo, niti mislim da to tako sme, a mislim da ako bi se trenutno tako nešto omogućilo, mislim da bi se upravo ovaj sistem to zloupotrebio, kao što su rekle drugarice. Hvala. I nekako evo, ja bih privela i ovaj razgovor kraju i postavila bih svima jedno zajedničko pitanje zapravo, odnosno više pitanja. Šta je potrebno da se promeni i da uradimo kao društvo kako bi žene mogle da se osjećaju sigurnije, da veruju ponovo institucijama i lekarima i što je najvažnije u trenutku prisutnog straha i preispitivanja da li će možda proći kroz akušersko nasilje da se ohrabre da rode ukoliko to žele? Može da želi mikrofon. Korenite sistemske promjene, ja bih krenula i od osnovnog i srednjeg obrazovanja, uvesti seksualno obrazovanje, obrazovanje u planiranju porodice, koje bi proizvele jednu destigmatizaciju žene, ženskog tela i samog porođaja. Ja bih voljela da naglasim ono što je psihološkinja Biljana Stanković dosta pominjala, a to je definicija u udžbenicima za akušersku ginekologiju, što sam ja morala i svojim očima da vidim, pa sam pozvala prijatelje i kolege u pomoć. I stvarno je definicija, sada ću da parafraziram, da objekat, plod prođe kroz porođajni kanal tako da ostane neoštećen. I to je stvarno jedna dehumanizujuća definicija, bez pominjanja majke, bez pominjanja deteta, bez pominjanja ljudskog bića, tako da uključivanje žene, ženskog osjećaja i ženskog instinkta u ceo porođaj je jako bitno i naravno pozivanje institucije na odgovornost, ali i na usklađivanje svojih protokola sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije, a to znači svesti epiziotomije na minimum, pozdraviti se sa kristalorovim zahvatom i uskladiti praksu sa evropskim zemljama. Ja sam uživala kad sam čitala izveštaj, poslednji deo izveštaja, naravno u pozitivnim primerima iz inostranstva, gde su žene imale tu privilegiju da biraju položaj u kojem će one biti, u kojem će se poroditi. Mislim da je to vrlo bitno, a to je, mislim da to nikoga ne košta, da to ne košta ni dinara i da to možemo odmah, evo sada neka bolnica da uradi, izvolite kako se osjećate, šta je vaš instinkt, da u koji položaj sada da se smestite i meni je to stvarno bitno, tako da eto, ja bih od toga krenula. Hvala. Odraz društva je ono što se dešava u porodilištima, odraz odnosa društva prema ženama. Tako da mislim da smo već sve rekle načine na koje bi trebalo društvo da se menja i na koje bi sistem trebao da se menja, da podrži neko novo društvo koje će zaštititi žene, poštovati žene, pružiti im podršku i sve što im je potrebno. Ali je takođe važno da mi sami i same uviđamo na koje sve načine, sad ja pričam o našem bablu za našu dokvalifikaciju, da uviđamo na koje sve načine zapravo diskriminišemo žene i koliko je tih nekih latentnih načina i
teško prepoznatljivih načina na koji zapravo doprinosimo neravnopravnosti, tako ćemo se mi usavršiti, a sve ostale stvari i svi ostali ljudi koji nisu još senzibilisani za ovo treba da imaju pristup informacijama, treba da imaju pristup edukaciji ovim temama, učenju empatije i svega što smo već naveli. Hvala. Pa u suštini sam sve već rekla, tako da ću vrlo kratko. Za mene je suština vratiti porođaj ženi. Znači, vratiti ga tome da bude fiziološki i prosto prilagoditi porodilišta tome, da porodilišta postanu porođajni centri, a ne bolnice, jer mi koji se porađamo nismo bolesne. I edukovati, trenirati zdravstvene radnike i insistirati u praksi na tome da se kao standard poštuju principi humanog i empatičnog odnosa prema pacijentkinjama. Ana? Pa mi kao da smo se dogovarale kakve ćemo odgovore da damo, sve su već rekle, u svakom slučaju vrlo kratko. Edukacija kako od osnovnog obrazovanja što se tiče seksualne edukacije, tako i edukacija zdravstvenih radnika već i u srednjim školama pa kasnije na fakultetima. I ono što je najvažnije po meni, to je osnaživanje žena, davanje podrške ženama i svest da je ovo zajednička borba, ne samo žena, nego i žena i muškaraca, a da sve mi žene treba jedno drugo da podržimo i da ćemo samo zajedno uspjeti da rešimo ovo. Hvala, Jovan. I sve što smo naveli ćemo daleko teže izvesti bez političke volje da se unapredi položaj žene u društvu. Just saying. Hvala. Ja bih rekla samo još nešto u vezi sa ovim pitanjem. Zapravo ja bih poručila svakoj ženi da nije sama i da ne treba da brine, u smislu da zapravo koliko nam god delovalo ovo trenutno o čemu razgovaramo i sve što se dešava jako obeshrabrujuće za svaku ženu, da prosto zna da nije sama i da smo bar jeli, mi žene i muškarci uz njih. Tako da eto, ja bih sada ostavila prostora za pitanja publike, pa ukoliko imate pitanja, slobodni ste da pitate. Za početak, prvo bih se zahvalila što ste organizovali ovu tribinu i što ste razgovarali. Mislim da je izuzetno važno da se o ovome govori u javnom diskursu, ali ono što bih htjela da pitam sve vas, a posebno advokaticu, koliko je bitno da žene prijavljuju, dakle da postoji neki pisani trag, bilo kroz prijavu, bilo kroz krivični ili parnični postupak, koliko su važni ti podaci, koliko je bitno da postoji nekakva statistika i praćenje akušerskog nasilja i treba li podsticati žene da prijavljuju s obzirom da epilozi svih tih postupaka prijava nisu pozitivni uglavnom. Dakle, eto, da li treba podsticati i koliko su uspešni ti? Svakako treba podsticati prijavljivanje iz prostog razloga što u ovom trenutku mi onda nemamo podatak o tome koliko žena je zaista pretrpjela neki vid nasilja i koliko, protiv koliko lekara ili medicinskih osoblja je podneta bilo kakva prijava. Apropo toga da ne postoje prijave, samo bih podsjetila, ne znam da li ste gledali taj intervju direktora klinike za ginekologiju i akušerstvo iz Niša, koji je rekao, odnosno ne tvrdio u toj emisiji da ne postoji akušersko nasilje i da su mi rekla laži, zato što on nije video ni jednu prijavu protiv lekara. Tako da apsolutno moraju žene da prijavljuju, jer će se sistem, odnosno zdravstvene ustanove, voditi time nema prijava, nema nasilja, što ne može da bude nikakav izgovor, tako da, a pritom ako ima prijava, jednog dana će stvarno te prijave doći na red da budu obrađene i verujem da će se onda na neki način i rešiti.
koliko treba ohrabriti žene da prijavljuju, toliko i da ostanu u tim procesima i da ne odustaju koliko god oni bili teški i koliko god se činilo da nema kraja, nema lepog kraja. Mislim da treba i na tome insistirati i ohrabriti žene da ostane u tom procesu koliko god reumatizacija bude prisutna. Apsolutno se slažem, samo bih eto htela da skrenem pažnju na izvesne probleme ove koje bi možda sprečili žene na takav čin. Između ostalog, problem retraumatizacije, vrlo bitan, mislim da ne postoji organizovan sistem podrške ženama koje bi im pomogle u tome kao kontinuirana podrška u tom smislu. A isto tako treba pratiti pažnju da ti postupci, dakle, su mentalno iscrpljujući i u slučaju kada su pozitivni ishodi i živo zdravo rođeno dete, a posebno u slučajevima kada postoji duboka psihološka trauma, a također kao problem su i troškovi, pri tome ne mislim samo na pravne troškove, već i sve prateće, na primjer, ukoliko neko ne živi u nekom većem gradu gdje je sud ili neka institucija. Da, to što se tiče retraumatizacije, to je zaista veliki problem u našem pravosuđu, jer generalno žrtve bilo kog drugog nasilja također prolaze kroz to, pa postoji sekundarna, primarna viktimizacija i sve ostalo, i njima je to zaista traumatično i ne postoji sistem podrške tim ženama, počevši od psihološke podrške, emotivne podrške, kako god. One nemaju osjećaj podrške i nemaju osjećaj da je sistem na njihovoj strani, ali to je problem pravosudnog sistema. Mislim, to nije problem samo u ovom slučaju ginekološko, mislim, u slučaju akušerskog nasilja, a s druge strane, da, sudski postupci mogu da budu jako, jako visoki, tako da bi u toj situaciji, zato uvek kažemo prvo da se žene obraćaju van sudskim institucijama kao što su zaštitnik građana, savjetim zaštite prava pacijenata, lekarske komore, tu su sve jeftiniji postupci u tom smislu, a prosto do sudskih postupaka kad dođe, to je već sistem i koji je problem opet pravosudnog sistema. Ja bih samo možda i postavila pitanje ja, Jeleni. Pomenuti su troškovi postupka. Ne znam kako naš zakon o pružanju besplatne pravne pomoći stoji sa time i da li, naravno, ako bi troškovi postupka doprineli do neke, do socijalne ugroženosti, naravno da stranka ima pravo na besplatnu pravnu pomoć, ali da li je rodno zasnovano nasilje i to jedan od uslova koje bi možda dovelo do besplatne pravne pomoći u akušerskom nasilju? Znam da postoje uslovi koje mora osoba da ispuni da bi mogla dobije besplatnu pravnu pomoć, i to je prosto i spisak koji uslovi tu moraju da budu ispunjeni, da je socijalno ugrožena, da su primanja ispod određenog minimuma i sve ostalo, i ona se prijavljuje u svoju jedinicu lokalne samouprave, odnosno u opštinu. Tako da bi savjet bio u svakom slučaju da odu da se prijave, da vide da ispunjavaju uslove, a s druge strane postoji toliko nevladnih organizacija koje pružaju besplatni vid besplatne pravne pomoći, pa prosto postoji na taj način mogućnost da one dođu do sudske zaštite. Hvala, da li još neko ima neko pitanje? Hvala na prilici da pričamo na ovu temu. Majka sam troje dece koja nije lepo prošla ni sa jednim detetom na porođaju, ali je činjenica da mi jednostavno u porodište stižemo, kao što ste i pomenuli, na bojište. Mi prolazimo kroz sve društvene da kažem stepenice do toga, gde smo od radnog mesta, gde se podrazumeva da ćemo uzimati bolovanje i ne možemo baš toliko da napredujemo, eto, to je jednostavno razlog i ostalo. Jednostavno smo spremni na taj neki uniženi položaj, pa čak i tamo gde smo u suštini na milost i nemilost prepušteni sistemu, u ovom slučaju zdravstvenom. E sad, mene zanima, pošto
pomenula sam kako sam prošla na porođajima, radost koju smo osetili posle svega, na svu sreću, završilo se srećnim ishodima sva tri puta, mi brzo zaboravljamo u suštini to. Da li sad psihologija radi pa namerno zaboravljamo ili jednostavno se okrećemo onome što je prioritet, a to jeste ono dete koje zavisi od nas. Veoma pretpostavljam, kod mene je taj slučaj, mi se više ne okrećemo, ne obraćamo se. Možda tim obraćanjem bi pomogli nekoj ženi koja dolazi posle nas u sličan položaj, ali jednostavno, nažalost, to je život. Da li postoji način da mi na takvim mestima uđemo, da li kroz udruženja, da li pravno i ostalo, i ističemo brojeve na kojim može roditelji da se, odnosno majke u tom momentu da se jave, jer to je mesto kada mi prebolevamo ono što smo doživele i prelazimo u ulogu majke i onoga koji je tu za dete. Mislim da su to momenti preloma i gde žena možda može i najpre će se obratiti za pomoć. Te ćemo doći do informacije, te ćemo ući možda u proces ili nećemo. Ne znam, eto, to je sad pitanje na koje mene zanima odgovor, ali možda i pitanje koje može da usmeri neko dalje delovanje. Hvala. Pa, apropo savjetnika za zaštitu prava pacijenata, kog sam malo pripomenula, svaka zdravstvena ustanova mora da ima nalepljeno na tablama za informacije, na ulasku, na šalterima, ko je savjetnik za tu bolnicu, odnosno za tu opštinu gde pripada bolnica, koji je broj telefona i na koji način osoba može da mu se obrati. To je nismo radili zvanično istraživanje, ali po nekom nezvaničnim informacijama taj podatak nema sigurno jedno 60% zdravstvenih ustanova. Tako da ne čudi podatak onda što žene ne prijavljaju i što samo žele da zaborave. A apropo tog vašeg što ste rekli da ste zaboravili, baš sam Dragana i ja malo prepričala o tome i prosto taj zaborav je neki mehanizam prevazilaženja tog stresa i straha koji ste preživali i samo da zaboravim i ja ću nastaviti dalje. I onda kad počnemo da pričamo o tome, vi se onda ponovo sećate i sve se vraća. Da, ja sam u to vreme radila čak u zdravstvenoj ustanovi i znala sam i za, u to vreme su čak u samim ustanovama sedele zaštitnici, ali bitna je ta informacija da smo mi u sobama. I to je ono gde mi možemo mislim da je najbolje mesto za obaveštenje i za, u suštini, put kojim bi mogli da se uputimo u tom momentu. Ali to je opet sistemsko rešenje, zato što neće nama kao pojedincima ili grupama građana da dozvole da uđemo i da okačimo te postere u sobe. To mora bolnica sama da uradi. I to je problem. Da, ali možemo biti inicijatori. Naravno, apsolutno. Hvala. Ja bih imala dobroveče. U stvari imam dva pitanja. Da li u vašem, ne znam, udruženju ili je to više udruženja, postoji bilo ko od zdravstvenih radnika da se uključi? Bilo ko? Nemamo mi udruženje, nas tri smo koleginice advokatice koje smo samostalno. Dobro. A je se bilo ko, sad posle ovog zadnjih slučaja, uključio od lekara, medicinskih tehničara? Ne, zaista lekari su prosto sa odbojnošću reagovali na naš izveštaj i na predloge da zajedno pokušamo da dođemo do nekog rešenja. Da, to što je tužno. Reći ću vam jednu stvar, moje mišljenje, radila sam dugo godinu u zdravstvu, postoje edukacije, postoje procedure, postoje papirološke informacije, zaštitni građana, sve postoje zakoni, ali kako vreme odmiče, sve manje se pridržavaju ljudi toga. Mislim da je prvi problem u obrazovanju. Vi sad pretpostavljam da znate.
da postoje privatne škole medicinske koje se završavaju za 3-4 meseca. Taj kadar je već ušao u klinike i radi. Nisu edukovani. Znači, to je jedan od velikih problema. Kad kažete, idu lekari na specijalizacije, idu i sestre, postoje edukacija, ne bi mogli da dobiju licencu. Znači, ovde je problem jedan ozbiljan, imamo institucije, imamo sve, imamo zakone, imamo procedure, postoje kodeksi ponašanja, kako se komunicira, jedino se to ne primenjuje i ne pridržava se više. I sve je to sve više. Tačno, apsolutno se slažem, mislim da smo to čak i pomenuli da je veliki problem apsolutno u obrazovanju, počeš i od toga, a drugo, apropo te vaše priče, da, spomenula bih samo i to da postoje i prekvalifikacije, da imamo sada medicinsko osoblje, kao što su medicinske sestre i zdravstvenih tehničari koji su došli do prekvalifikaciju. Za par meseci. Jeste. Jeste. I imali smo slučajeve, mislim, nevezano sad za kuševsko nasilje, da su obustavljene, na primer, snimanja magnetom u određenoj bolnici za jedan dan, jer sestra koja je trebala da je kontrast nije znala kako to da uradi, zato što ona nije školovana, nego je išla na prekvalifikaciju i onda je tako. Znači, ovde sad mora da se menja puno stvari. Pomenuli ste ministarku. Znači, zadnjih ne znam koliko godina. Ostojalo je i 80-ih. Ali verujte, ne možete sve generalno. Nisu svi ljudi isti. Naravno. Jedan od strašno bitnih stvari, to je ta korupcija u zdravstvu koja je krenula davno, koja postaje sve gora i gora. To je neko spomenuo da mora se pripremiti toliko i toliko. Da ljudi sada kad planiraju dete, oni moraju već da krenu sa štenjom, što je strašno. I to opet ne radi se, mislim, o jednoj osobi, ima naravno izuzetaka. Onog momenta kad je krenuo privatan rad u ordinacijama, to je već bio okidaš da će se dešavati stvari kako se dešavaju. Samo toliko. Žao mi je što nemate više zdravstvenih radnika da sarađujete sa njima. I još jedno pitanje, možda sam sad malo opširna, da li sigurno imate podatke koje su ustanove po akušerskom nasilju, ono prioritet koje vode? Da, to sam baš na početku spomenula, samo nisam imenovala. 4 ustanove koje su se istakle su naravno, 2 su u Beogradu, Narodni front i Višegradska, jedna je u Novom Sadu, Betanija i Niš, klinički centar Niš. Hvala, toliko. Pa da, ja sam sad malo, ne znam koliko ću biti jasna, pošto sam sada okupila sve ovo što smo čuli. Vratila bih se na to baš što ste rekli, da prolaze svi ti kroz sve te kvalifikacije i ostalo što smo spominjali, onda bih se vratila isto na ono što ste spomenuli, definiciju akušerstva, gde se ne spominje žena. I mislim da je ključ svih problema sa rodnom ravnopravnošću sa kojima se žene susreću u našoj zemlji to što su žene na poslednjem mestu u ovoj državi, pored svih izazova i problema sa kojim se susrećemo. Isto jako mi je svakog dana, od kako se sad dešavalo i ovo u Sremskoj Mitrovici, razmišljam o onoj kampanji koja je bila tako velika, dosta reči, nek zakmeči i ostalo. I sad ja slušala sam naravno sve ovo što smo govorili i smatram da jeste bitno da se vode statistike o tome koje žene su proživele, kako prolaze dalje kroz taj proces pravne podrške i sve. Za mene je lično dovoljno da to bude jedna osoba pa da se sve to pokreće. I spominjali smo taj sistem i sad kako reagovati nekako dugoročnije? Mislim, znam da ste vi sad i pokrenuli tu pratnju za partnerstvo, za praćenje da li partnera, da li druge značajne osobe. Šta raditi, kako zagovarati, kome se obraćati, s obzirom da, mislim, neću ulaziti mnogo u politiku, ali opet i lično je političko, da ne postoji ta politička volja za nekom zapravo promenom i da su žene maltene nevidljive. Ka čemu zagovarati? Slažem se da je ta pratnja prvi korak, ali kako dalje? Koji su dalji koraci? Pa doći do nečeg što je dostojanstveno, Iole. Dok je mikrofon kod mene, ja ću brzo. Mislim da je bitno, meni je žao što je tako, o akušerskom nasilju se priča samo kada se hrabra
žena ili devojka javi da priča o tome, o akušarskom nasilju treba pričati svaki dan, što ovako, što u svojim nekim krugovima, i biti jednostavno dosadan za sve druge stvari, ne samo za ovaj problem, biti dosadan dok nas neko ne posluša. Ko ima moć da promeni sistem? To nismo ni ti ni ja, tako da treba da promenimo onog ko može da promeni sistem. Ja bih samo još dodala to da smo mi u izveštaju koji je dostavljen novim 4 institucijama koje smo rekli dali preporuke na koji način može da se reši problem. Da, stoji to da neke preporuke zahtevaju određena finansijska sredstva, ali stoji to da su mnoge preporuke besplatne, u smislu da treba edukovati zdravstvene radnike kako da komuniciraju. Upravo ono što ste vi rekli, postoji kodeks profesionalne etike, kako treba zdravstveni radnik da razgovara sa pacijentom, na koji način da mu se obraća, kako da se predstavi. Sve to postoji već zapisano, znači treba samo to početi primjenjivati. Procedure koje postoje u svetu, koje su prihvaćene od Svjetske zdravstvene organizacije, treba samo implementirati kod nas. Za to ne trebaju novčana sredstva nikakva. Znači, treba samo dobra volja, odnosno, ne dobra volja, politička volja, da bi to počelo da se primenjuje. Opet ja da postavim pod pitanje, da i da bude korisno i za ovo o čemu smo pričale, mislim da je besplatno isto i institucijama da budu transparentne. Verovatno imate iskustva sa tim, koliko su institucije spremne da daju te protokole nama da vidimo, da li je stvarno kristalerozahvat dozvoljen, koji je stvarno to protokol koji treba da se poštuje za vreme porođaja. Da, imali smo upravo situacije skoro da su institucije rekli da one ne poseduju protokole. Onda kad ih pitate pa po čemu radite, pa radimo po usmenim protokolima ili kako god. Da, pritom one nisu spremne da daju informacije o tome na koji način rade, odnosno da daju na uvid te protokole jer su upravo u strahu od toga da će to biti iskorišćeno na neki način koji njima ne odgovara. Ali svakako je jedan od koraka i to da one budu transparentne, ako ništa drugo, bar interni akti moraju da budu transparentni, znači na svakom sajtu mora da postoji protokol za trudnice sa dijabetesom, protokol za visokorizičnu trudnoću, protokol za carski rez, kako god, znači svi protokoli da budu dostupni i da prosto žene vide na koji način su oni predvideli svoj rad tim protokolima i da znaju šta mogu da očekuju kad budu došle i kako će se završiti taj njihov porođaj. Ja se izvinjam, ti protokoli postoje. Znamo da postoje, sve znamo. Protokol te kuće ne bi mogli biti akreditovani, a prošle su, samo nisu dostupne pacijentu. E, a to je, sad baš ja vas da pitam, pošto ste radili u zdravstvu, ta MITSKA institucija, Agencija za akreditovanje zdravstvenih ustanova, to je institucija koja akredituje između ostalog i porodilišta i zanimljiv podatak je da u Srbiji postoji više od 50 aktivnih porodilišta, od njih 50, samo 19 ima akreditaciju. Recimo Narodni front nema akreditaciju, nikad nisu ni imali, Višegradska je imala, pa im je istekla akreditacija. Betanija ima akreditaciju, ali šta ta ustanova radi? Oni su zapravo, oni bi trebalo da stoje, oni su napravili taj protokol svojevremeno na osnovu kog se postavljaju standardi za rad zdravstvenih radnika, ali da li postoje nekakvi nadzorni organi koji kontrolišu da li se ti protokoli primenjuju u zdravstvenim ustanovama? Bar dok sam ja radila, postojali su i bili su akreditacije i one su se na ne znam par godina i ponavljale. Što se tiče procedura i protokola, postoji, mora da postoji svaka zdravstvena kuća, klinika, moraju da imaju. Pisane su procedure, pisani protokoli. Da, ja bih se samo nadovezala na to da kažem da prema mojim informacijama iz rada sa Agencijom za akreditaciju, njima je broj jedan stvar koju oni proveravaju u zdravstvenoj ustanovi za davanje akreditacije, bezbednost pacijenata. Kako mislite bezbednost? Pa bezbednost u smislu da primenjivanje tih protokola na njihovu bezbednost, zdravstvenu bezbednost u smislu bezbednost prostora, sve to njima broj jedan u proveravanju prilikom davanja akreditacije, na to najviše pažnje obraćaju. Da li se poštuju procedure, epidemiološka stanje, mislim stvarno sve.
I to je bio jedan ozbiljan, ozbiljan, mukotrpan rad. I trebalo je to proći. I komunika je došla, da. E sad, kako je sad? Mislim, ponovit ću. Postoji sve, postoje zakoni, postoje procedure odavno, samo polako ne pridržava se. Vi ste rekli, politika, kad bude neko bude spreman da smeni nekoga ko neće da se ponaša po zakonu i pridržava, doći će i tu da promeni. To je sigurno. Mislim da je recimo jako bitan faktor to što se za procenu kvaliteta rada neke zdravstvene ustanove kad su u pitanju porodilišta više se koristi, zapravo apsolutno se koriste samo ove statistike u smislu da li su izašli živi i zdravi iz porodilišta. Ne uzima se uopšte u obzir subjektivno iskustvo porodilje. Recimo, mislim da bi veliki korak bio kada bi se svakoj porodilji na kraju svega pred otpust davao upitnik, da ona može zaista tu na licu mjesta da podeli svoje iskustvo anonimno, naravno. Vidite, bilo je više puta su rađene ankete sa ženama koje su se nalazile u porodilištu. Nećete verovati, sve su uglavnom bili pozitivni komentari. Da li iz straha da će ponovo doći, da se porađa i da to isto mesto. Sigurno je bilo i zadovoljno. Tako da to, te ankete, to je diskutabilno koliko je to sve mero. Pa da, ali moja poenta je da treba mnogo ozbiljnije uzeti subjektivno iskustvo žene u proceni kvaliteta rada neke ustanove. Ja se sama sve slažem, ja sam upravo to i rekla. Mislim, ovo je stvarno sad došlo, ovo je sad, mislim, ogroman broj slučajeva, ovdje se radi o životima, ovdje su izgubljeni životi neki. Zato bojim se da ćete, treba pričati, ali bojim se da će se jako malo uraditi. Evo, koliko je prošlo dana od tog slučaja u Mitrovici, više se ne spominje, malo je spominje. Nažalost. Da, apropo tog spominjanja i zaboravljanja, to ja bih samo i podsjetila, sećamo se svi prošle godine kad se desilo ono snimanje u porođajnoj sali, mi dalje ne znamo šta se desilo sa tom medicinskom sestrom i da li je ona suspendovana ili nije suspendovana, da li je procesuirana ili nije, prosto to je bilo 3 dana priče i... Imao bih ja dodatno pitanje. S obzirom da generalno akušersko nasilje ostavlja veliku psihološku traumu za ženu. Koliko ženi nakon porođaja može biti problem da se zapravo poveže sa svojim bebom? Kako je neko vaše mišljenje o tome? S obzirom da je to trauma i može ostaviti neki jako gorak ukus, sve to, koje je neko vaše mišljenje o tome? Pa, ženi može biti problem da se poveže sa svojom bebom iako je imala savršeno iskustvo na porodilištu. U porodilištu. I razne hormonalne promjene se dešavaju, razne društvene promjene, čitav novi svijet jedan se otvara za koji rijetko ko može da bude sad 100% spreman. Tako da ako uzmemo u obzir taj podatak da se dešava i bez toga, onda samo možemo da zamislimo kako je kada se dogodi neko traumatsko iskustvo. A traumatsko iskustvo je individualna stvar. I to nisu samo najgori slučajevi, o tome možemo pretpostaviti, to su raznoliki slučajevi o kojima ne treba pitati šta, kako, je li to nasilje i tako dalje, nego zaista svašta može da bude trauma za neku osobu. I mislim da bude teško. Hvala. Ja nemam informaciju za to, ali mi smo u našoj anketi stigli do neke informacije na našem uzorku kako to izgleda za odluku o drugom detetu. Znači, žene koje su ocenile svoje iskustvo sa najnižom ocenom i koje su uglavnom štiklirale da su preživele dosta vrsta akušerskog nasilja, uglavnom su rekli da je to negativno uticalo na njihovu odluku i da su se odlučile da posle više nemaju dece. Tako da akušersko nasilje i utiče na natalitet ove zemlje, a mi smo zemlja koja voli da pominje natalitet kao jednu bitnu stavku i da troši na to para, da nudi roditeljima novac, tako da eto, možda je to
motivacija za političku volju. Ja ću više da prokomentarišem baš na konto onog mačizma našeg ovde u Srbiji na Balkanu. Mislim da ovaj problem o kome pričate danas da je dublje ukorenjen kulturološki, jer ako imamo ljude koji su partneri osvešćenim aktivistkinjama ili ženama koje su doživjela akušersko nasilje, pa opet imaju problem da prisustvuju porođaju i tako. Reći ću vam, evo, primjer mog burazira koji je se preselio u Švedsku i tamo su on i njegova žena dobili sina Viktora. On je morao da prisustvuje porođaju po svaku cenu, da ne prisustvuje, mora da ima neko lekarsko opravdanje i da objasni zašto on ne bi, koji je razlog zašto on ne prisustvuje, i mora da preseče pupčanu vrpcu onim makazama. I pošto je Jelena morala da ostane iz tih sad nekih razloga još 3 dana u porodilištu, on je morao da bude sa njom i imali su svoju sobu zajedno s bebom 3 dana i nije mogao da ide kući. Imam ja pitanje samo, da li je podelio kasnije iskustva kako mu se čini prisustvovanje ili promenio mišljenje? Pa za njega je bilo, pošto ne znam, mislim, u praksa kod nas je tako da očevi dočekuju decu u kafani sa drugarima, ali njemu je bilo u stvari jako pozitivno, jer nije on, bilo mu je prvi put, nije znao šta da očekuje, naravno, nije mogao mnogo ni da se spremi za tako neko iskustvo, tako da, ali je sigurno da je to pozitivno utiče i na povezanost oca sa detetom, tako da, eto. A neće sada drugi put da traži neko lekarsko opravdanje? Što se tiče toga prisustva muškarca na porođaju, ja sam imala prilike da vidim istraživanja koje su pokazala da to pozitivno utiče na nasilje u porodici, da su muškarci koji su bili prisutni na porođaju, da oni po statistikama nisu nasilnici u porodici. A takođe, videla sam i da postoji neko naše istraživanje, da to utiče na muškarčevu seksualnost, tako da molim vas, nemojte da verujete u to. To sam samo htela da kažem. Šta ćeš sad reći, kako sad? Hvala. Da li imamo još pitanja? Ja sam samo htela da prokomentarišem vezano za akreditaciju zdravstvenih ustanova. Poslednju u kojoj sam učestvovala 2015. nije u pitanju porodilište, tercijalnog nivoa. Bitno je da su procedure na papiru. Toliko. Hvala, budite slobodni da postavite još pitanja. U redu, ako nema više pitanja, hvala svima što ste prisustvovali ovoj tribini i hvala mojim sagovornicama koje su rekla ono što je najvažnije.